Politika koja tvrdi nema alternative, ne samo, jel vi znate da premijeri od Račana do Sanadera ili ministri odlaze u Brisel i doslovno na tiskovnim konferencijama onda kažu mi smo dobili domaću zadaću, mi ćemo izvršiti. Možete vi zamisliti kada bi Sarkozy došao u Brisel i rekao ja sam dobio domaću zadaću, ja ću izvršiti. Pa dočekali bi ga demonstracije na aerodromu u Parizu i pitanje koliko dugo bi mogao ostati premijer.